Smatra da majka i čerka treba redovno da pričaju. U emisiji pitanja gledalaca publika od Marka Miljkovića želela da čuje da li mu smeti u razgovori majke i čerke, odnosno na Bela Atis i njegove devojke Lovne Ćugani. Apsolutno ne, to su majka i čerka, naravno da mogu da pričaju do preko sutra. Nema šta tu da me pogađa. Majka i čerka imaju pravo da pričaju šta god žele. Ok, imale su jedan razgovor gde je Luna otišla na razgovor srećnije i kada se vratila nešto ju je pogodilo. Još uvijek mi nije rekla o čemu se radi. Ne želim da se mešam ukoliko Luna nema sama potrebu da mi kaže. I te kako treba da imaju neke normalne teme i pričaju. Treba da imaju razgovor u četiri oka, rekao je Marko.